Prošlogodišnje poplave pokazale su da je neophodno izmeniti zakon o vanrednim situacijama i sastankom u Niškoj regionalnoj privrednoj komori počele su javne rasprave o predloženim izmenama koje treba da omoguće brže reagovanje u vanrednim situacijama i pojačaju preventivu. Uvodi se pre svega odgovornost na velika vrata u segmentu preventive. Preventiva je najslabiji deo našeg sistema u Srbiji i to želimo da pojačamo. Zatim podiže se kapacitet lokalnih samouprava za reagovanje u vanrednim situacijama i to je osnova onoga na čemu smo i ranije radili, sada želimo da radimo još jače i još kvalitetnije, da taj kapacitet bude što bolji. Pokušat ćemo da se vrate neki prihodi koji su do 2012. postojali u budžetskom fondu za vanredne situacije iz koga se finansira dobar deo ovog sistema koji imamo. Nažalost, poslednje dve godine praktično tih prihoda nije ni bilo. I za kraj želim da kažem da je ovo, nadam se, treći i poslednji, a čini mi se uspešni pokušaj da se u Srbiji uvede sistem 112 koji je Evropa prepoznala odavno. Primjera radi, kad putujete iz Španije, dođete do Italije, isti broj okrenete, to je besplatan poziv, dobijete pomoć kako god da vam je potrebna. To podrazumeva i da operateri budu posebni ljudi, posebno obučeni, da znaju najmanje dva strana jezika i da zapravo na ekranu operateri vide gde se nalazi onaj kome je pomoć potrebna i koja je najbliža jedinica. Načelnik sektora za vanredne situacije Predrag Marić kaže da je u toku priprema zakona o finansiranju lokalnih samouprava kako bi opštine dobijale više novca od države za reagovanje u kriznim situacijama, a bit će ojačan i sektor civilne zaštite. Nova civilna zaštita se pravi već dve godine i mislim da ćemo sada negde 10. maja imati prvih 1000 ljudi sa uniformama koji su prošli obuku i to su jedinice civilne zaštite koje država ili republika formira. Mi sad uvodimo mogućnost da i lokalne samouprave formiraju jedinice civilne zaštite opšte namene u meri u kojoj to bude bilo moguće i to je vezano i za prethodno pitanje, naravno će zavisiti od novca, ali se daje jedna mogućnost i takozvane radne jedinice. Znači, ne morate da imate ljude koji su prošli obuku da bi punili džakove, razvlačili creva ili radili neke manualne poslove koji su jako važni u vanrednim situacijama. E sad dajemo formu za to. Rad na izmenama zakona o vanrednim situacijama podržali su Privredna komora Srbije, Stalna konferencija gradova i opština, Evropska komisija, OEBS, UNDP i Kancelarija za obnovu, a izmenjena verzija zakona trebalo bi da se pred poslanicima nađe u maju.